sam namjerno pozvala dva sagovornika iz različite perspektive. Gospodin Saša izgubio sina od 16 godina, a ti si izgubila svog psa. I negdje kao uredniku, kao nekome ko je umetnik suštinski u ovom poslu novinarstva, ja sebe tako doživljavam. Bilo mi je važno da napravim paralelu, kao i u književnosti kad pišeš pismeni rad. Pa ti da, profesor, kada pišeš neku temu i ti praviš paralele na osnovu književnih dela koje si pročito, meni je bilo važno da napravim jedno poređenje. On je izgubio sina, a ti si izgubila psa. Da. Ja sad, pošto je opšte poznato da ja imam jedan blag odnos prema Jovani Jeremić, u smislu da razumem to sve, ali mislim da je ovo otišlo jedan korak dalje. Mislim da ti uopšte nisi umetnica, ili, odnosno kako ti sebe doživljaš, to je potpuno nevažno. Ovakve stvari se ne rade ni privatno, ni na televiziji, ni, mislim, generalno nije baš svaka ideja koja čovjeku pade na pamet sigurno dobra za emisiju i šta ja znam. Mislim da ta količina slobode koju dobijaš je vezana za jedan program na televiziji Happy koji se zasniva na tome da kogod ima neki psihički problem u određenom terminu može dođe na tu televiziju i da to podeli sa svima. Ali, ne mogu da kažem, neke stvari su zaista super iz ugla rejtinga i ovo se stvarno ne radi nikada na televiziji. Ne postoji mogućnost da ovo ispadne okej. Niti postoji mogućnost da se uporede te dve stvari, a da ljudi ne pomisle o tebi ono što ja sada neću reći. Tako da, nemoj da te ovaj neki uspeh koji si postigla dva puta u životu sa Palmom natera da veruješ da si veća od ove igre. Niko nije veći od ove igre. Ova igra je veća od svih nas. I molim te, vrati se na neka podešavanja. Neću reći fabrička, jer to očigledno nije dobro ispalo, ali... tu nešto kao od pre dva meseca. Na prvom mestu je, moram da kažem, na prvom mestu je jedan prilog koji me je potresao. Zaista me je potresao. Inače se ne potresam kada gledam program Pink televizije, ali pošto je ovo na tragu nečega o čemu pričam već dugo, zaista me ovo potreslo što sam video i siguran sam da će i vas, tako da malo udahnite pre nego što ovo budete videli, mesto broj 1. Vidiš ti ovo, ja sam nekoliko puta govorio, znači ovo sad uopšte neću da reality bla bla, nije to, nego način na koji se ovaj reality sprovodi, okolnosti pod kojima su ovi ljudi, su zaista nehumane. Naravno će neko reći šta tebe briga, šta mi ovde radimo i tako dalje, ali ja sam pre 3-4 godine rekao da je samo pitanje dana kada će neko da ustane iz bode nožem ostale učesnike u ovom obskurnom TV sadržaju. Mislim da zaista, bez obzira na vaše prijateljske odnose, na to što su drugari u REM-u i što su drugari na Pinku i što su drugari na vlasti, mislim da negde moraju da se postave neke granice. Ponestaće vam neprijatelja, ostaćete samo vi i onda će vaši ljudi da se udaraju glavama u vrata i to vam neće biti tako zabavno. Mislim, u svakom slučaju nije normalno da se ovako nešto emituje na televiziji sa nacionalnom frekvencijom, da ovo uopšte možemo da vidimo. Nije normalno da se ovo dešava i ja vas još jednom pozivam, što bi rekli stari, da se uzmete u pamet,